zaslonite očima. Ne znaš, jel? Ja sam vidjela. Nikad nećeš biti sam, ja to obećam. Pa nisam ni prebrano. Nikad nećeš biti sam. Nikad. Ne možeš, nikad nećeš biti sam, obećam. A šta imaš ti? Imaš i brašno? Imam brašno. A ko ima kvas? Imam samo kvas. Nikad nećeš biti sam. Nikada. Nikada nećeš biti sam. Nikada. Ajde, ne se. Nikada nećeš biti sa mnom. Nikada. Nikada nećeš biti sa mnom. Nikada. Što je on govoren za kovčava je? Ne moram. Nikada nećeš biti sa mnom. Pa šta? Nikada. Pa šta? Nikada nećeš biti sa mnom. Ajde ti sa nama, ali. Šta mi? Možem masažu sutra, volim da redovno idem, ili mi eventualno dođe masarka u stan, ili masar, po potrebi. Jel te zguzi masarka dođe? Ne. Onda nije dobar masar. Joj, kako ja ležim u lep život, ne znam kako me... Ino, ne uljeno, cijelo, becači. Da, on samo zna da se svađa. Ne možeš ovo, ne pretjeri, nisam i dečko. Ti imaš veće slobodu na danu nego što ima Marko Marković, miram budi. Je li ovo površno dodirivanje? Nije. Nije, uopće sam da li dodirivao. Neca, a ovaj... Pa malo. Zvečaru. Sebičan je, zao je... Ostavi, nemoj. Nemoj, ostavi, ostavi. Ostavi. Ostavi, bilo. Vidjela sam kako će se nasmijela gleda. Nisam je pogleda, životinja. Ali si glupa zato što misliš to. Ostavi mi, ostavi mi trenerku. Ko ti drži trenerku? Bićeš, ja da sam, ja da sam vođa, ja bi stala tebi Marka Marković u izolaciji. Ali ja, čekaj za vjetar od oči. Jedino sam ja slijed svoga, nikad. Ne, ali on stvarno je gori od Nece. Evo, ja ću da kažem... Gori... Ali evo, ja ću sad da kažem jednu stvar, nije će više da se kaže. Molit ću više da se kaže, ne ima samo led. Ustao glupa, kosina, nezanimljiva, prestadila, koja. Kad počinju nominacije? Evo sad. Šta sad? Sad počinju. Odbira. Ovog trenutka. Pitam. Pičko. Pitan te kad počinu. Nemoj da me ti dodiruješ. Ujebuo te, da. Za Anđelu mislim da je glupa, lepa, poremećena. Anđela glupa. I dosadna. Anđi, pitaj me nešto malo pre. Nekulturna, zna li tu? Ja nisam nekulturna. Napad je naj... Znaš, napad je najbolja odbrana. Pravo. Onda ja sad, pošto sam rekla da je on prost, da je to namjeran, on sam ja glupa. A na osnovu čega sam ja prost? A vidi, ja glupa nisam. Mnogo sam pametnija od tebe. Hvalite me usne moje. A na... Da, hvalite me usne moje, jer to je isto. Ali na osnovu čega sam ja prost? Vi mislim da je zlo namjeran. Samo njegov vid osnovu korijaliti. Peco, čekaj da imam Peco. Peco. Peco, a ja? A ja kako sam? Maja, lepa, slatka, nepromišljena, luda. Šta još sam? Moja. Bilo ovo. Teška priča. Možda za to, slatka. Lepa, slatka, nepromišljena, luda. Dobro, karakterne osobine. Karakterne osobine, znam da sam lepa i slatka. Jel teško? Teško. Dobro, reci mi kako sam karakterno, karakterno. Rekao si da sam lepa i slatka, to znam, nego ovako. Ljubomorna, posesivna. A niti najveći idol.
Beži, ne može tako da se. To što ti uradila. Dođi vam. Dođi vam. Znači... Beži, beži, pomeri se. Ne možeš tako. E, dobro, ti imaš taj naglasak, kaj imam ovaj naglasak. Alo, Mira. Ćao. Ne može da te zna, da ti se ovo nešto. Od koga, da? Sad ti treba hleb? Da. Imam ja hleb. Hoću da napravim ovdje. Ja. Ali Kručevac i Smetano isto. Ne želim da ulazimo u dalju raspravu. Evo, ne mogu. To je isti akcent. Ovo je struč. Ne želim da ulazimo u dalju raspravu s tobom. Ona je stvarno. Glupa nisam, kako sam glupa. To je vaše mišljenje.